Večeras je u Niš dopremljeno 28 tona hrane za bebe i odrasle, velika količina šećera, vreće za spavanje, šator i još jedan strujni agregat. Mi smo do sada u koordinaciji sa Republičkim štabom za vanredne situacije dopremali sve one namirnice koje su neophodne evakuisanom stanovništvu. Hoćemo da sva pomoć koju dopremamo odmah bude distribuirana stanovništvu i ništa ne sme da stoji u magacinima, rekao je zamenik direktora Rusko-Srpskog humanitarnog centra u Nišu Nikola Isukora. On je istakao da će Rusija i nadalje pratiti situaciju i ukoliko to bude potrebno, nastavit će da doprema humanitarnu pomoć. Sukore je saopštio da je još jedan avion stavljen u stanje pripravnosti i da će sa humanitarnom pomoći biti upućen u Srbiju onog trenutka kada to bude bilo potrebno. Niški aerodrom Konstantin Veliki od početka poplavne krize u Srbiji radi punim kapacitetima. U ovakvoj situaciji se zaista pokazuje da je jedan aerodrom u zemlji nedovoljan, da naravno pored redovnog obavljanja posla može da se primi veliki broj aviona u humanitarnim akcijama. Dakle, naš aerodrom je, pogotovo što je u njemu smešten centar za vanredne situacije, upravo pokazao i pokazuje i nadalje će pokazivati da sa veoma dobrim kapacitetima za sada, sa veoma obučenim ljudstvom koje vrlo efikasno obavlja ove poslove, daje svoj doprinos, izuzetan doprinos u ovoj akciji. I ovom prilikom pokazalo se da Srbiji nije dovoljan jedan aerodrom, rekao je direktor Dragan Bugarinović.